najvažnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, obole četiri žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Mi smo naravno ovde gledali ovaj spot jednako obazrivo, jednako sa velikim interesovanjem kao uvek i sa odgovornošću da vas zamolimo da ovaj spot dopre do vas, bez obzira da li ste muško ili žensko. Ako ste muškarac, ako imate suprugu, devojku, sestru, bilo koga, apelujte da se redovno odazovu pozivima i da, ili da samo inicijativno odu na pregled da bi sprečili ovo što ste videli. A ako ste žensko samo po sebi, pa onda šta, onda direktno smo vas eto, zamolili na ovaj način da budete odgovorni i da to upriličite sebi zarad vas, ali Boga mi zarad svih ostalih, a evo videli ste, najugroženi su u tom smislu deca. Doktor Vanja Milošević, mi smo ovde ponovo zajedno i ponovo na istom zadatku, ali ovog puta imamo i nekih tako lepih vesti. Pa često o zdravlju pričamo kada nam je ugroženo ili kada dođemo u situaciju da vodimo računa o zdravlju naših najbližih. Evo dok smo se spremili za uključenje, prelistili smo na brzaka skoro sve novine i osim jednog malog teksta o nekom mini testu za proveru zdravlja, uglavnom su teme, mogu reći, periferne u odnosu na ono što je bitno u životu. Znači, ko je koga uhapsio, gde se trese, gde su zemlje. Uglavnom o nečemu o čemu ne možemo direktno da odlučimo. Ali? Zdravlje je, i to je možda jedan od razloga zbog čega ja i ti nešto, eto, vodimo neku svoju bitku. Mnogi će reći u priči sa svim ovim pričama možda i unapred izgubljena. Međutim, ja sam ubeđen da ovo polako, o čemu mi sve pričamo, dopire i do onih kojima je to neki način i upućeno. Kao što znate, pre dva samo dana je održan možda jedan od ključnih razgovora u ovoj zemlji. Sastalo se tri doktora, kakva slučajnost ili kakva sreća, na čelu naše Akademije nauka i umjetnosti je uvaženi neurolog profesor Kostić, koji je zajedno sa dekanom medicinskog fakulteta, a i ministrom zdravlja resornim, pretresao sve ove teme o kojima i mi pričamo. Znate, priče o kojima mi sada vodimo borbu su na neki način dugoročne priče. Zato se retko ko od aktualnih političara i hoće na neki način se uhvati u koštac sa njima. Zato što su ovo problemi koji su nasleđeni, koji su mnogo pre nas, a rešavanje tih problema je u nekom dalekom periodu. Tako da, znate, priča o natalitetu koje nas verovatno jednog dana, pretpostavljam, ako budemo pametni, neće udariti u glavu, ali plašim se da hoće. Poražavajući podatak je da nas za 2050. godine će već biti 1,5 milijuna manje. Po nekim prognozama 2100. godine će nas biti samo 2,3 miliona. Znači, sve ove priče o kojima mi danas onako žestoko diskutujemo, što pitanje sporta, što pitanje nekih stvari koje su apsolutno periferne u odnosu na zdravlje, mislim da će biti negde daleko od nas, a pitanje svih pitanja je pitanje zdravlja. Doktore, možda to i nije tako loše. Jer kada se proglasi neka životinjska vrsta da izumire i da je u tom smislu u kritičnoj fazi, onda se lepo na nivou Ujedinjenih nacija, naroda, već ne znam kojih tu se institucija, proglasi za zaštitu i svako odstreljivanje i maltretiranje strogo kažnjivo. Pa zamislite onda
nas proglase za vrstu koja odumire, koja je na kraju i onda nas proglase za zaštićenu zaštićene životinje i onda prestanu da nas gađaju osiromašenim uranijom. Kažu, dosta je bilo, već su ovi pomrli dovoljno, nestali su. A i mi sami sebi to priuštimo. Ja se malo, naravno, izgledaće opore šale, ali, doktore, ajde da sprečimo to. Plašim se da to ne bude baš tako. Evo, sad bukvalno čitam da su se vodile ozbiljne naučne naučni radovi na pitanju ugroženosti bukvalno nekih životinja, a na bazi tog osiromašenog uranijuma. Onda se ja pitam da li je neko u ovoj zemlji ozbiljno pokrenuo pitanje zašto ovoliki broj karcinoma. Jer znate, činjenica je da je negde 90. godina prošlog veka jedna minimalna količina osiromašnog uranijuma istekla iz neke fabrike u blizini Njujorka i za bukvalno, i to se malo se priča o tome, da je bukvalno posle pola sata evakuisano preko 200.000 ljudi, a trajno u krugu od 15 km još uvijek niko ne živi. Za 300 grama osiromašnog uranijuma. Po nekim prognozama na našu zemlju je bačeno preko 50 tona osiromašnog uranijuma i on će se što kroz vodu, što kroz zemljište, sve ovo što mi jedemo, pijemo, čak i udišemo, će vjerojatno milenijumima, ne vekovima, milenijumima ostati u tragu. I sad, znate, paradoksalno ovo o čemu vi sad kažete nešto, da se vodi računa kako je taj osiromašeni uranijum uticao na neke životinje, posebno neke egzotične, a ne na to kako utiče na zdravlje naših ljudi. Jesmo li mi dovoljno egzotični da nas ostaje na mir? Da kažu gotovo, ajde ljudi da smo... Pa, kao... Neće. Ne, to je kao kad... Šalim se malo što sam u neku politiku. To je kao kad vam je zdravlje ugroženo. Vi se ne setite dok vam nije ugroženo. Ili, ne daj Bože, nekog vašeg bližnjeg. I tad onda razmišljate, tad bi našli i najboljeg lekara, tada bi pomogli bolnicu ili kliniku u kojoj on leže. Tada ste pobornik humanitarnih akcija. Ali dok vas nešto nije lupilo, vi niste ni razmišljali o tome. Ja često kažem mojim prijateljima koji su u mogućnosti. Ulažite u zdravlje jer ćete sigurno, takva je životna okolnost, takve su životne priče, jednog dana ćete biti korisnici tih zdravstvenih usluga. Doktore, to je ono što... Jer nema čovjeka koji je zdrav i nema čovjeka kome ništa baš ne treba. Pa ne smiješ da odeš u bolnicu, ja otišao sam zbog jedne stvari, našao sam im pet drugih, tako da to je tako. Samo zato toga što nismo redovno odlazili na čekiranja, na kontrole i onda naravno da slede iznenađenja. Normalno. Nisi 20 godina išao kod doktora, hvalio si se, nisam išao kod doktora, meni ništa ne fali. I samo te jednog dana... I kad odeš kod doktora, onda kaže, jao, neću da idem, našli mi ovo, našli mi ono. Pa normalno, to je normalna pojava. Kako kažu, pametan čovek se uči na tuđim greškama, onaj drugi se na svoj. I plašim se da samo tada mi razmišljamo o zdravlju, kada nam je ozbiljno ugroženo. Ajmo da zaobiđemo sistem, neće valjda ili neće valjda baš meni. Da, da. A i ako se desi, neće biti najgore. To se nekom drugom događa. I ako se desi, neću ja baš da izborit ću se sa tim i tako da. I ovo o čemu mi pričamo, moramo da budemo svesni toga. Ovo se direktno tiče nas i samo zavisi od nas. To, da li će, ne daj Bože, da se desi zemljotres, to da li će, ne znam, politička situacija u Ukrajini ili Rusija se izmeni, da li će Evropska unija da bude ili je neće biti za 20 godina, prosto skoro da ne zavisi od nas. Ali ono što zavisi od nas, to je da li će bolnice da nam liče na ovo što liče. Znate, strašna je stvar i da to skoro nije provučeno kroz štampu i kroz medije, da je akademik Kostić izjavio da su na klinici za neurologiju napravili koktel kada su renovirali kupatila i WC. Znate, to je poražavajuća činjenica da se čak i zdravstveni radnici raduju tako malo. Mi ne pričamo o odlasku na mjesec ili uzgajanju nekih tropskih i životinja i biljaka. Mi pričamo o renoviranju kupatila na klinici za neurologiju. Na klinici gdje svako od nas će jednog dana potražiti da li po pitanju išijalgije, da li po pitanju nekih bolova u glavi. Znate, to su ustanove gdje svako od nas jednom sigurno zatraži pomoć.
I sad zamislite paradoks, tamo se slavi kada se renovira WC. I kada šolja više nije žuta. I to kaže predsjednik Srpske akademije nauke i umetnosti. Znači, kruna naše pameti, inteligencije, svega ono što postojimo u toj kući. I sad to kaže najvažniji čovjek te ustanove. I to proskoro ne bude provučeno, a vi čitate ove naslove i ne znate šta sve... Neće. Da, daleko od toga. Ovo nekad služi kao podmetnik. Ajmo nešto što na što možemo dotičemo. Za doktora Vanju. E sad vidite ovako. Mnogi, ali zaista mnogi, pišu. Mi ne možemo na sva ta pitanja da odgovorimo, ali ovo mi je nekako zainteresovalo, ovo pismo Olgice Jeftić iz Malog Zvornika. Stiglo je i ona kaže ovako, a naslovno preko, naravno, one Facebook strane koje se zove Uz utrnju kafu, sad se zove Neša Pavlović, ne znam zašto su nam to promenili, ali na to se odnosi. Olgice Jeftić piše za doktora Vanju. Žao mi je što sam odsutan u vreme emisije. Ne znam koga više da molim u ime žena Malog Zvornika da nam obezbedi ginekologa u Domu zdravlja u Malom Zvorniku. Puno žena bolesno, a samo jednom sedmično dođe doktor iz Loznice. Strašno u današnje vremenu, tako piše ona, Olgica Jeftić, Mali Zvornik. I to je, evo, možete da uđete da to pročitate. Ajmo sad ovako, da li mi na ovo možemo, i ajde, gde su ti naši onda apeli? Ako mi apelujemo žene u Malom Zvorniku ne mogu da odu na pregled, jer ne mogu jedno da nedeljno samo dođe čovjek koji je onda vjerojatno zatrpan. Pa eto, prosto da za ovako pisanje ne treba ni komentar. Znači, nemoguće da u 21. veku jedan Mali Zvornik, u stvari da država ne može da obezbedi da u Malom Zvorniku dođe ginekolog jednom dnevno. A da bude tu? Jer, pazite, problemi ginekološki nisu ritmični na 7 dana i ne dešavaju se na 15 dana na mene. Znači, to su problemi sa kojima se svakodnevno žene javljaju. A da ne pričam o nastušnoj potrebi trudnica, recimo, u tom Malom Zvorniku. Šta će ona? Ajde, ko njih vodi? Pa, pretpostavljam da ode do najbližeg grada, ali to je žalosno da mi na neki način pričamo o tome da treba neku racionalizaciju zdravstvenog sistema, da ima i dosta lekara na birovu rada, a da te, recimo, u Zvorniku zvri ambulanta, pretpostavljam da je opremljena i da tamo nema ginekologa. Prosto meni ne shvatljivo. Ali, nažalost, vjerojatno nije u sanjem slučaju. Znate šta, evo, idite od Beograda par desetina kilometra, ne stotina, pa ćete vidjeti na što liče te ambulante i da li tamo, znate, i tamo ljudi živi, tamo ljudi imaju problemi, tamo su ljudi bolesti. Znate, bolesnom čoveku je najteže da, pored sve svoje muke koju ima i bolova koje osjeća i potrebe za lekarom, treba sada da sedne neki prevoz i da se plati sat vremena do Beograda. A mi imamo toliko lekari, toliko ustanova koje zvrve prazno. Slažete vi da mi sednemo u kola, kad budete imali nekoliko sati, da odemo, da odemo kod gospođe ili gospođice Olgice Jeftić, da se javimo tamo i da obiđemo te ljude tamo koji tamo rade. Da vidimo baš, da odemo i kada ima i kada nema. I da snimimo možda na licu mesta upravo žene koje žive tamo i da vidimo na licu mesta da nam daju autentične odgovore šta je to što je njima najpotrebnije u tom smislu kada je zdravlje u pitanju, da malo napravimo par anketa doktore zajedno. Pa, apsolutno se slažem i mislim da je to nešto što mi najmanje što mi možemo da učinimo. Jeste, ali ćemo da najmanje što mi možemo da učinimo, ali će možda imati neku refleksiju. Pa kao što većina ovoga o čemu mi pričamo i pred godinu dana i pred dve godine sada dobile refleksiju kroz ove sastanke i kroz ove akcije. Znate, sad je uvođenje zdravstvenog vaspitanja u škole već ozbiljna priča koja se bave svi. 68 u Vojvodini uvedeno. Od ministra, premijera do svih ljudi relevantnih u ovoj zemlji. Po pitanju ovih ambulanti koje zvrve prazne, ja sam svedok Moštanice, ne znam, Sremčice, tih nekih udaljenih, kažem udaljenih. Na 30 do 50 km vi imate zdravstvene ambulante koje su solidno i opremljene. Znate, za koje je potrebna prvo samo dobra volja, a drugo, ja sam ubeđen da većina zdravstvenih radnika
sam siguran. Znate, to je nekad bilo i praksa. Mi uglavnom zaboravljamo sve ono što je bilo lepo iz prošlosti. Pa znate, kad su bili ti mamografi, pa rengenski autobusi sa rengen kabinetima, pa su bili sistematski pregledi, pa su, sećate se, i vojni lekari obilazili te manje centre. Sad se to sve nekako svelo da kad imate problem ozbiljan, vi morate da dođete, da se klatite jedno dva sata do Beograda, dođete u neki urgentni, neki narodni front, neki VMA. Ne kažem da to ne treba da postoji, to je bazna, ali znate, te neke potrebe za nekim sitnim hiruškim intervencijama, nekim malim diagnostičkim procedurama, pa to je sasvim izvodljivo da se izvrši na licu mesta. Ne treba, znate, mi gubimo mnogo i energije i vremena, čak i materijalnih sredstava na nešto što je toliko trivialno, a to je da verovatno u tom malom zvoniku treba da postoji jedan solidan ultrazvuk, da postoji jedan kolposkop, da postoji jedan CTG. To je red veličina par desetina hiljada eura koje, ja mislim, svaka fabrika u okruženju zvonika ima potrebe da uradi, jer većina žena... Samo ofrova može nešto da učine u tom smislu. Tu stalo može da se napravi, znate, treba postoji dobra volja i da se napravi, ja to stalno kažem, interes između privrede u kojima uglavnom i rade žene, vi znate, vi ste te fabrike koje se otvaraju sada i koje nam se nude i koje će se otvarati. Ja mislim da jedna od stavki treba da bude da se brine o zdravlju tih žena. I mi prosto dajemo ideju. Koliko bi bilo lepo da te žene jednom ili dva put godišnje imaju taj sistematski pregled. Pa makar u takvim ambulantom. Doktore Mali Zvornik, izvolite. Molim vas, mnogo ste u pravu šta ste sad, Nešo. Izvolite. Nešo, ti doktor, sad ste mnogo bili u pravu da posetite Mali Zvornik. Hoćemo, Boga mi. Obavezno to da uradite. Hoćemo, Boga mi. Samo mi recite jednu stvar. Ovo je stvarno nemoguće. Vi ste u Malom Zvorniku, je li tako? Jesam. Vi niste Olgica Jeftić. Nisam, nije važno ko sam, ne gledam da dođete da obiđete. Ne, samo hoću da pitati da niste slučajno ova gospođa koja je pisala ovo. Niste, vi ste neko potpuno drugi, je li tako? Jeste, obavezno. Recite mi, kako su vaše iskustva? Kako se snalazite? Gde odlazite kad vam je potreban lekarski savjet ili pregled? U tom smislu. Gde odlazimo? Odlazimo, ali ne završimo zašto odemo. Aha. Aha, ne završimo ništa. Da, slušamo vas. U ambulantama na selu nema doktora, narod stoji pred vratima, zaključana vrata, sestra dolazi, jedna sestra ide na 6-7 ambulanti. To je strašno, a voliki narod ne zaposle. E, vidite ovako, mi ne možemo kao zvanična delegacija, ali možemo kao novinarska ekipa iz naše televizije da se skupimo, da sednemo u auto i da dođemo, da popričamo sa vama, da vidimo, da vi sami kažete gde leže problemi i da na neki način apelujemo na one koji mogu da budu zvanična delegacija da nešto promene. Tako je, Mali Zvornik kao da ne postoji. Slušamo. To će biti mali korac za Mali Zvornik, ali veliki za... Hvala što ste zvali. Hvala vam što smo vas... Hvala i vama što ste tako ljubavni, što se interesujete za nas. Ma nego, pa za koga ćemo, draga moja, gospođu, za koga ćemo? Ajde, za koga ćemo. Hvala vam puno. Hvala vama. Pa šta reći? E, ovo je snaga medija. Ajmo mi da iskoristimo tu snagu medija, da mi sa naše strane ono što možemo da učinimo, a to je, da nam ne bude teško, doktore, dogovorit ćemo se. Ja ću pokušati da stupim u kontakt sa gospođom preko Facebooka, da vidimo kad možemo da odemo. Mi dobijamo svakodnevne potvrde o ovome što radimo. Prvo što pričamo o nečemu što je naša realnost i što je gorka istina. Ja stalno govorim da mi treba se pogledamo i ogledalu. Da o takvim stvarima ne treba da nam rešava niko drugi, nego mi sami. Mi prosto apstraktno doživljamo da je to tamo negde daleko. To su naši ljudi, to su ljudi koji zahtevaju medicinsku pomoć i medicinsku negu. A prosto ne mogu da verujem da briga o pacijentu je sasvim svejedno da li se on nalazi u Beogradu, Zvorniku, Senti. Jer, znate, najmanje što možemo da uradimo je da te ambulante ne zvrve prazno. A kažem da
prosto i medicinski kadar koji je čak i voljan i raspoložen da tu medicinsku pomoć i pruži. Jer još jednu stvar, jedan od možda i odlučujućih razloga zbog čega mi sve ovo radimo. Ne radimo zbog neke svoje reklame jer skoro da nikom ne treba ni gram više od ovo što jesmo. Ali prosto vi osjećate da su to apeli, da je to vapaj nekog stanovništva koji je pre svega, jer mi, da vam kažem, u tim mestima procenat stanovništva je preko 50 godina. To su ljudi koji teško mogu i čak i da dođu do nekog centra, zdravstvenog centra, koji uopšte nije pitao da li je Beograd ili je Šabac, ali njima teško pokrenuti se. A znate, postoje ti kapaciteti, postoji volja, verovatno, ja sam ubeđen, zato i pričam. Jer da vam kažem što, ja svakodnevno dobijam potvrdu pre svega od svojih kolega i zdravstvenih radnika o ispravnosti ovo što, o čemu pričam. Još nisam čuo ni jedan komentar iz svoje struke od mojih kolega, do kojih mi je možda i najviše stalo, iz zdravstvenih radnika, koji mi ne kažu da ovo o čemu pričamo je apsolutno istina, da bi sve oni isto to radili, isto priča. Znači, dajte da učinimo nešto što je samo do nas. Ajde ovako sada, pošto ovakva situacija kako jeste, onda sam potpuno ubeđen da smo bili strašno upravo kad smo puštali i puštamo i dan danas ove spotiće koje animiraju i koje vas podsjećaju na ono što možete sami da učinite za sebe dok ne budete imali odgovarajuće mogućnosti za lekarsku negu i za lekarsko staranje kad ste vi u pitanju. A to je mesečni samo pregled dojki pre svega. Molim vas, drage gospođe, žene, devojke, obratite pažnju, ovo jeste animirani spotić koji mi često puštamo. Daj Bože, što kaže doktor, da svaka televizija makar jednom dnevno u okviru svog programa pusti ovo. I samo još jedna mala digresija. Mi smo svjedoci nekih reklama koji ne znate kad su počeli i kad se završavaju. Često ono što gledamo prosto bude deo reklame u odnosu na same reklame. Jer znate, gledate film, pa onda ide 20 minuta nekih reklama. 20. Pa nemoguće da u 20 minuta tih reklama nema mjesta za pola minuta jedne tako akcije. Ajdemo, dakle, jedan mjesečno, broj jedan za režiju, ali pod jedan može da bude i po prioritetu. Mjesečni samo pregled dojki, ono što možete sami da učinite dok ne budete u situaciji da odete na pregled. Radite sami mjesečni samostalni pregled grudi. Tokom tuširanja podignite ruku. Prstima opipajte svaki deo grudi, nežno ispipavajući u potrazi za izraslinom ili za debljanjem. Desnom rukom pregledajte levu dojku i obratno. Pred ogledalom stavite ruke na bokove, pa ih podignite iznad glave i potražite promjene u veličini i obliku obe dojke. Pažljivo potražite nabor, jamicu ili promjene u strukturi kože. Nežno stisnite bradavice i pogledajte da li izlazi tečnost. U ležećem položaju stavite peškir pod desno rame, a desnu ruku stavite iza glave. Prstima desne ruke, blagim kružnim pokretima, pritiskajte levu dojku, počev od vrha ivice grudi, spiralnim pokretima ka bradavici. Pregledajte svaki deo dojke. Ponovite postupak sa levom dojkom. Držeći ruku ravno na čvrstoj podlozi, kružnim pokretima pregledajte predeo ispod pazuha. To tkivo je također sastavni deo dojke. Proverite sa lekarom svaki sumnjivi simptom što pre. Ovaj pregled nije zamena za redovne preglede kod lekara. Dakle, doktore... Pa da, ovo na kraju je možda i najvažnije da ovo ne bude zamena za odlazak kod lekara. Ovo je inicijalno, znate, da ti samo pregledi nam puno pomažu zato što u toj trijaži, u toj dijagnostici, znate, žene se uglavnom, nažalost, jave lekaru kada je ta faza već poodmakla. Te promjene koje se otkriju u ranoj fazi, na samom početku nekog procesa, su 100% izlečivi. To treba da kažemo ženama. Evo ja sad u ovom današnjem jednoj štampi isto pronalazim neke mini testove za pregled zdravlja. Znači, cela priča je da se žene ne uplaše ovim spotovima, ne uplaše ovim velikim pričama i teškim pričama, nego prosto da shvate da kod najmanje promjene koju uoče, a ne mogu da je uoče ako ne urade taj samo pregled, da se jave lekaru. I još jedna stvar koja je isto bitna, evo isto u današnjoj štampi, da
prosto naše gledateljke shvataju koliko je ovo sve onako spontano i dešava se u trenutku. Evo ja čitam da su i odbornici Skupštine Beograda potpisali donorske kartice u onoj akciji. Ja, i to, je, to su stvari za pohvalu, znate. Za primjer. Mi smo pričali u jednoj od emisija koliko su oni apeli urodili plodom za davanje krvi. E, to je bilo fantastično. Znate, ja bih volio da ove naše emisije ne budu jedna od emisija u kojoj se samo priča, a ništa ne radi. Sve ono čega smo se dotakli, mi smo na neki način pretvorili u delo. I ovaj odlazak u Zvornik da bude, i ja bih volio da sljedeću emisiju počnemo sa nekim sa prilogom kako smo i šta smo uradili u tom Zvorniku. Obećali smo, a mi kada nešto obećamo, to ispunimo. Takav primjer recimo kad je gospodin Darko Glavaš u pitanju. Odlično. Nebrojeno puta smo uočili neki problem, pozvali su nas ljudi, skupili smo se, bez obzira da li je bio vikend ili nije, sjeli smo u kola, otišli smo, snimili smo, razgovarali s ljudima i učinili nešto konkretno. Pa ljudi će vam vjerovati samo ako vide da to nije prazna priča i ako na ličnom primjeru date dokaz tome o čemu pričate. Da ovo o čemu mi ne pričamo nije nešto u što duboko verujem. Tako je. Ali i po pitanju nataliteta, po pitanju davanja krvi, po pitanju nesebičnosti. Ali da vam kažem nešto, sve je lepo u životu, ali najlepši osjećaj koji je dat nekom je da pružiš pomoć. Ništa lepše od toga nema. Kada date i pružite pomoć nekom, vi dobijete takvu povratnu energiju koja ničim nije merljiva. Znači, ne postoje ni blaga, ni dukati, ni zlato koje može da vam se time nadoknadi. Ali taj osjećaj koji dobijete za to je nemerljiv. I ovo sve što radimo je upravo zbog toga da pomognemo. Evo, ako budemo pomogli tom malom Zvorniku, pa samo to da smo uradili do sada, biće dovoljno. I uvijek to tako kažemo i mislim da nam treba verovati. Ali to će samo biti inicijalna kapisla, vjerojatno za mnogo veći požar u tom smislu pozitivan. Upravo zbog toga što ja kažem, na 35 km od Beograda postoji jedna divna seoska ambulanta u kojoj imate sve, a nema lekara. Eto, strašno. Vidit ćemo to posle. Ajmo sada vi, izvolite. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan, pozdrav vas Mira Katić iz Zemuna. Izvolite Miro. I vas Gosa Nešo i vas doktore, drago mi, nisam dugo bilo prilici da vas čujem. Malo se zastalo sa screening programom na koji ne možemo da se pohvalimo za veliki odziv. Znači čovjek mora samo pomoć sebi, a i drugima da je u prilici da da. Dom zdravlja Šilerova je radio i ti rezultati su začitali u Zemunskoj bolnici jer naš lekar koji radi ultrazvuk abdomena, on čita i rengenske snimke. Mi imamo stvarno manjak lekara i bit će sve gore. Ne mogu da shvatim ženu koja godišnje ne može da odvoji, da ode na pregled i na 2 godine na pregled dojki. Drugo je samo pregled, a drugo je kad vas lekar pritisne pa vam oči ispadnu, to tako treba, jer to je preventiva da bi ostali zdravi. Ja vas pozdravljam i malo da dame porazmisle o svom zdravlju. Ako ne poradite sami, nemojte očekivati pomoć. Pozdravljam vas, prijatno. Pa, divno je što je gospođa rekla sve ono što mi uporno pričamo već 3 godine, a to je da se čuvate da bi vas i Bog čuvao. Jer znate kako, ti samo pregledi i samo kontrole su samo uvod u nešto što može da bude mnogo ozbiljnije. I ti samo pregledi ne mogu nikako i nikada da zamene pregled kod lekara. Mnoge se žene zanose upravo time da samo pregled je i dovoljan. Ne, to je samo uvod u nešto što bi možda moglo da bude i ozbiljno, ali za svaku bilo kakvu dilemu, a posebno zdravstvenu dilemu, molim vas, apelujem da se javite lekarima koji su za to i stručni i koji mogu na adekvatno način da vam odgovore, jer znate kako, prosto zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jednu, da bude zdrav. I onda nemojte da sa time trgujemo. Zdravlje iznad svega i zdravlje po svaku cenu. A sada vi izvolite, odakle vi zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Beograda. Izvolite. Ja sam se malo kasno uključila, mislim da je gospodin ginekolog, jel tako? Akušer, ginekolog, dr. Vanja Milošević iz GAK Narodni front. Sad samo jedno pitanje pa da mi odgovorite. Kad se zna da je trudnoća rizična, da li u prvim mjesecima ili u malo u podmaknoj trudnoći? To samo to sam htjela da vas pitam. Odlično pitanje. Pa da vam kažem nešto, mi trudnoću delimo u neka 3 trimestra, ali da bi se trudnoća proglasila rizičnom, mora da postoje indikacije. Znači, postoje svi testovi koji bi
čim bi izvođenje moglo da se ustanovi da nešto sa tom trudnoćom nije u redu. Kad je trudnoća u prvom trimestru, znači postoji testovi, ultrazvučni pregled je prvo ono na šta mi eventualno i možemo da posunjamo, znači da sa ultrazvučnim pregledom posunjamo da nešto sa tim plodom nije u redu, a onda imamo dodatne dijagnostičke metode tipa amniocinteze, kordocinteze, kada CVS čupice normalno pre 10. nedelje. Znači, te dodatne dijagnostičke metode nam ukazuju na bazi tog genetskog skrininga da li je sa tim plodom sve u redu. Jer ultrazvučnim pregledom mi možemo uglavnom da otkrivamo te neke prosto promene na nivou organa i tkiva. Ali, znate, popitaju neke genetske struktura i genetske abnormalnosti samo ovi dodatni testovi. Dobro. Mi ćemo jednu od emisija, ja bih volio da jednu od emisija i posvetimo tim neinvazivnim prenatalnim testima. Ovo je divno pitanje što je žena. Smo bukvalno u situaciji da su mnoge žene uplašene za tu trudnoću i zbog trudnoće. I to je sasvim razumljivo. I nije svaka trudnoća daleko od toga rizična. I na neki način žena je rekla kako mi da otkrijemo. Postoji čitava paleta preinvazivnih testova, prenatalnih, koji su na bazi uzimanja krvi iz majke. Znači, jedina invazija je uzimanje krvi iz majke. Ali u krvi majke postoji toliko DNK materijala od ploda da mi možemo sa sigurnošću, to su sigurnošću 99%, ako se razumemo, nijedan test nije 100% sigurnost, ali sa ogromnom sigurnošću koji su brzi, efikasni, nisu invazivni i ono što je najvažnije, ženi daju sigurnost da li je nešto rizično ili ne. Ajde ovako, ja sam za prošlu emisiju spremio ovaj papir na kome su najčešće postavljena pitanja tokom našeg druženja višegodišnjeg. Jedno od tih visoko rangiranih pitanja je upravo to šta je to visoko rizična trudnoća, od doktora vidite ovde. Da, tu smo je, da. Pod brojem 4. Dakle, to je jedno od onih pitanja koje najviše zanimaju vjerojatno mlade parove, ali u svakom slučaju jeste vrlo akutna i jedna tema koja treba pridati odgovarajuću važnost. Samo još nešto kao laik i kao svedok nekih događanja. Moramo da razlikujemo kad je zaista trudnoća rizična i kad se pribegava nekim drugim alternativnim sredstvima i prilikom porođenja, a također moramo da razlikujemo i neku želju iz čistog hira ili nekog pomodarstva. Pričamo o zakazanim carskim rezovima i sl. Da vam kažem, o svemu i treba da razgovaramo otvoreno. Ono što je suština, da žene jesu uplašene što za sebe, ali pre svega za plod. I taj strah i ta strepnja kod njih izaziva mnoge dileme, ali i mnoga pitanja pokreće. I žene, znate, kad su uplašene, vi drugačije imate odnos sa ženom koja je apsolutno zdrava ili sa ženom koja je uplašena za sebe, uplašena za plod. I u tom svom nekom strahovanju ona, znate, koristi sve načine da bi tu svoju sumnju na neki način odagnali ili otklonili. I onda ona možda ide na veći broj pregleda nego što treba. Neću pričati o privatnim praksama ovog puta, to ćemo posebno pričati, ali ono što je bitno, nama su ambulante za savjetovanje za trudnice prepune. Ja sam ubeđen da na nivou domova zdravlja postoje vrlo kvalitetni ginekolozi. Ali znate, prosto i to je možda pitanje pomodarstva ili straha. Ja to prosto i nisam siguran da žene misle da sve što krene sa bilo kakvom malom strepnjom, to mora da se proglasi visoko rizičnu trudnoću. Na svu sreću, 90% trudnica nema visoko rizičnu trudnoću. A sve da predložim opet nešto. Jedan je odlazak u mali zvornik, a drugo nešto mi sad pade na pamet, drugo stanje. Drugo stanje znači drugo stanje. Ne prvo, nego drugo. Potpuno drugačije neko stanje kad su žene u pitanju. Izmenjeno, ali ne bolesno. Ali sad sam teo da predložim. Da li možete vi da neko od vaših kolega, psihologa, dovedete da sedne ovdje s druge strane? Zašto? Žena ima, kažete, mnoge strahove. Jedna od onih strahova jeste ne samo strah o sobstvenom plodu i sobstvenom životu, nego je strah i o mužu. Ja se sada menjam, ja sam sada debela, ja više nisam atraktivna. Deta ide tamo, kaže da je bio do 5 sati. Odlična tema. Evo, odlična tema. Pa da malo... Da vam kažem nešto. To je sad posebna tema u temi. To pokreće tolika pitanja. I verujte mi da jedan od ogromnih razloga za strah, za strepnju kod žene je upravo
ta promjena njenog psihičkog stanja, i da vam kaže, to uopšte nije ni bezazleno. Pa to mnoge drugo žene stanje da ne bude tema. I u toku trudnoće, a što je najgore, posle trudnoće, u vremenu kada je najvažnija za bebu, u vremenu dojenja i njene totalne posvećenosti detetu, razvija svoje neke strahove i neke dileme koje mogu da budu ponekad vrlo ozbiljni i... Zvornik, se da, pa da. Kolega psiholog, i da sednemo i da pričamo o tim stvarima, znači da nam tema bude upravo drugo stanje. Šta sve znači, šta se donosi, pa će tu vratno kolega imati što šta da nam kaže. Ja mislim da čak i time što ste rekli drugo stanje, pa drugo stanje. Je negde, nije to slučajno, znači to je izmenjeno, to nije bolesno, se razumemo, ali žena ima od fizičkih, i potrebe za psihičkim preispitivanjem stalno. Da li je sve u redu, da li će sve jer sa porođajem biti sve u redu, da li će sa bebom kada se rodi biti sve u redu. Prvi plač, prvi zubići, prvi grč. Doktore, sve... i vi i ja smo prošli kroz drugo stanje. Ja vrlo brzo. Ja skoro mislim. Hoću da kažem, iskusni smo u tom smislu i znamo šta je bilo. Da, mi na ličnom primjeru, i na ličnom primjeru dajemo poentu za natalitet i sve ovo. Volili bi da čujemo i vas, a evo vi se javljate. Dobar dan, izvolite. Nemamo sada, jel? Niste bili dovoljno strpljivi. Ja, meni baš žao što to niste bili. Ajmo sada da pogledamo nešto što je strašno važno. Dobri primjeri kako može da se pametno radi i dobro radi kad su pre svega naša deca u pitanju. Stiže iz opštine Stara Pazova. Deca su tamo dobila školski pribor koji je kao i prethodnih godina na inicijativu predsjednika opštine Đorđa Radinovića obezbedila lokalna samouprava. E, došli smo sada dotle da ta lokalna samouprava u mnogome može da pomogne i školstvu, i zdravstvu, i privredi, i turizmu kao bitnom delu privrede i tako dalje, i tako dalje. Samo ukoliko ima dobre volje. Evo, dajete mi divan šlagvort uporu o tim lokalnim samoupravama. Skoro su vam pitali novinari šta bi država trebala da uradi po pitanju pospešivanja nataliteta. A znate, mi smo bukvalno u dilemi rađenje ili umiranje Srbije. Pa, a to je da ne može država sve. I država u ovoj situaciji kako jeste, i ja sam iznao podatak 38.000 za prvo dete, ne znam koliko je za drugo, oko 100.000, ali to je još uvijek mnogo malo. Nešto ali malo. Znate, postoje lokalne samouprave, te Jagodine, jer ja sam negde iznao podatak da recimo godišnje izumire grad veličine Jagodine. I onda su ljudi uhvatili te Jagodine. A onda sam ja rekao, najbolji primjer kako jedna lokalna samouprava, ali apsolutno ne pričam ovo zbog gospodina Palme, ali svaka čast, ta Jagodina svakoj ženi koja se uda i rodi dete, po tom automatizmu da posao i mislim da je dečji dodatak u visini oko 1000 eura. Znači, ne znate, otkaz. Znači, ona dobije posao, a ne što je otkaz. Najvažnije. A si upis deteta u obdanište i maternu pomoć koja uopšte nije bez. E sad, da vam kažem, to je konkretna pomoć. Znači, to je ono što jedna opština uradi za svoje građanstvo. A svedoci smo da mnogi dele otkaze s trudnicama. I to je posebna priča. To je posebna priča. Čak se potpisuju ugovori da žena u narednom periodu neće se ostvariti kao majka, što je meni, mislim da je najveća tragedija svega ovog što nam se dešava. Ajmo u Staru Pazu. Kako bi se svima stvorili podjednaki uslovi školovanja, opština Stara Pazova je i ove godine poklonila prvacima školski pribor. Knjige, sveske i bojice. Pa škola se potočio. Moje druge batoniče, nemam ni jednu bojicu. Zato se onda premeštio bojice u onu moju zvezdašku. Bojice, gumića, lenje i olovke. Pokloni prvacima su samo jedna u nizu pomoći lokalne samouprave. Gledamo da pomognemo i školama kao ustanovama, a i đacima, posebno sa koji su ugroženi, romskoj deci, manjinama, kao i svim ostalim, da budu svi ravnopravni. Tokom posete predstavnici lokalne samouprave sagledali su sa direktorima i potrebe škola u vidu investicija i renoviranja. Unutra škola izgleda jako lepo, čisto, uredno. Zahvaljujući opštini ove godine smo to sve sredili, a fasada je veoma loše stanje i cilj nam je da završimo fasadu ove ili sledeće godine i da uredimo dvorište.
Ove godine u prvi razred upisano je 645 učenika, što je za 20-ak više nego lane, tako je ponovo otvoreno i odeljenje prvaka u Surduku. Zaista se radujemo jer prošle godine nismo upisali ni jedno odeljenje, zato što postoji odeljenje od 12 učenika i tamo. I posle dužeg vremena smemo da se pohvalimo da ova škola opet ima preko 300 učenika ukupno. Obrazovanje vodi do uspeha, zato je ulaganje u školstvo, ulaganje u budućnost, što je jedan od prioriteta opštine Stara Pazova. Najbolje i najisplativije ulaganje u budućnosti je u školovanje naše dece. I oni su, vidim, jako zadovoljni i to im daje dobar postrek da budu dobri đaci i da budu uspešni u daljem životu. Deca su se poklonima i slatkišima obradovala, a goste delegacije opštine u kojoj je bila i Mileva Ljubinković, opštinska prosvetna inspektorka, dočekala su i sa pesmicama koje su do sada naučila. Laptiriću, šareniću, dođi k meni, amo, evo imam lepu ružu, pomiriši samo. Ja bi došao, ali se bojim kakve ihle. Probošćeš mi, o, kako su to lepe, lepo vreme u kome ovo deca žive, pogotovo kad imaju sreću još da su, ajte vi, ja bi sad teo Leptiriću i zum zum volim, ono. Zum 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 zum, ali ajde, ajte vi, izvolite. Dobar dan, poštovanje Veroslava kraj telefona. Pozdravljam vaše goste i vas i zahvaljujem se na jednom lepom poštovanju žene u pozitivnom svetlu koje svakodnevno nudite u temama koje obrađujete zajedno sa doktorom. Ja imam jedno pitanje za doktora. Tačnije, kao dete sam bila operisana i bila je u pitanju vezanost creva zbog greške lekara, jer sam nosila kao dete u plašenju lekara da sam dobila iščašenje kukova prilikom majkinog porođaja. Došlo je do pomeranja i morala je da bude operacija. Ožiljak je duž celog stomaka, to je abdomena. Pitam, da li je to može da utiče na ostajanje u drugom stanju? I drugo pitanje, ja sam dobila sticajem okolnosti vrtoglavice kada sam ostala u drugom stanju, ali sam zbog ekipe hitne pomoći koja je došla da mi ukaže pomoć, dobila jednu injekciju i sad ne znam da li je to moglo da utiče na gubitak ploda. Dva puta sam izgubila plod. Hvala najviše. Evo ovako, što se tiče prvog pitanja reza na stomaku, da vam kažem, to apsolutno nije kontraindikacija za trudnoću, jer svaki rez, pa čak i rez na uterusu, na materici, trpi mogućnost da se u kasnoj trudnoći, da to ne kompromituje trudnoću. A što se tiče te injekcije, ne znam šta su vam dali, pretpostavljam da je neki bensedin, ako je bila vrtoglavica ili uznemirenost, to sigurno. Ubeđen sam, pošto ste rekli da ste dva puta izgubili tu noću, nije bio razlog gubitka ploda, ali bi vam u svakom slučaju preporučio da dođete do klinike ili ginekologa koji će uraditi dodatne analize po pitanju briseva. Je često obične bakterije tipa hlamide, mikoplazme, ureplazme mogu da budu i najčešći uzrok tog gubitka ploda, a da to žene toga nisu svesne, jer te bakterije, na žalost, ne prolaze, nema pravu kliničku sliku, pa se otkrinu samo kada se posumnja, kao kod vas, da posle dva ili tri gubitka žena se posveti tom ispitivanju. Znači, moja vam je preporuka da se javite ginekologu koji će uzeti u obzir sve ovo, i vaše pređašnje stanje, vaše operacije, vaš taj odlazak u hitnu pomoć, ali, kažem, to po ovome što ste rekli ne bi trebalo da bude razlog za neostajanje ili za gubitak ploda. Pretpostavljam da ste shvatili da je bitno da što pre odete kod ginekologa i da se podvrgnete za detaljno pregled. Da, da. Ja bih samo da se vratim malo na ovaj pređašnji prilog, zato što je se jedna divna učiteljica koja rekla da u jednom razredu ima samo 12 dece. Jeste čuli? Ja hoću samo da vam kažem da jedan frapantan podatak skorijeg datuma. U 32 opštine, strašan podatak, nema. Prvo, u 160 opština nema prirodnog priraštaja pozitivno. Znači, od 160 opština u Srbiji, u 160 opština već nemamo prirodni priraštaj pozitivno. Znači, više umre nego što se rodi deca. Ali još jedan strašan podatak, da u 30 takvih opština mi nemamo dovoljno dece za normalno odeljenje od 30 učenika. Znači, postoji manjak dece. Znate, 30 opština je skoro jedna četvrtina opštinu Srbiji. I to je podatak
koji je toliko zabrinjavajući da ja mislim da bi trebao mjesec dana da bude na naslovnim stranama svih ovih novina koje mi imamo na stolu. Da u 30 opština nema dece za početak školske godine. Mm-hmm. Hajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan, želim. Odakle zovete? Iz Pančeva zovem. Iz Pančeva, dobro. Imaju Englezi jednu izreku koja kaže prvo dođe prvo. Znači, poređati stvari po prioritetu, od vrha pa do pomenutih lokalnih samouprava. U ovom zlosrećnom gradu ništa ne uspeva tako kao Ambrozija, a naročito oko hemijske industrije. Gledajući svoje unuke i nemoćne da im pomognem, izobličena lica od alergije, kortikosteroidi i ostalo sve, nabavit ćemo mi sveske nekako. Ali dajte ovo da rešavamo redom. A kad sam vidjela prošlo gostovanje doktora Vanje i njegovo izobličeno lice od Ambrozije, onda sam nekako izgubila svaku nadu da može nešto da se reši. Znate, zašto nam se događa sve što ne želimo? Pa zato što nema samopoštovanja, zato što nam odlučuju ljudi koji ne vole ovaj grad i ovu zemlju. I kortikosteroidi i sama situacija sa alergijom znate da raslabljuju organizam i onda svaka boleština lakše ide na to. To je suština. Hvala li. Evo, da me neko pitao koje bih volio pitanje da mi se postavi, to je po pitanju Ambrozije upravo zbog toga što imam strašan problem i ja i većina mojih u okruženju. I to je, primećujem, bukvalno sve veći problem. I divno ste dotakli tu temu. Ja do pre 10 godina nisam znao šta je Ambrozija, koji većina od nas, i to se sad odjednom kao korovska biljaka tako proširila da ja vidim na svakom koraku. Vjerojatno kad hoćete nešto da vidite, vi to vidite. Ja je sad viđam ovdje pored sajma u Košićaku, gore na Zvezdari, svuda je ima. I u pravu ste. Taj problem je toliko veliki da ja već 15-ak noći bukvalno ne spavam i to su strašni problemi. Prvo, na sve svoje obaveze koje imate, vi morate da u celu noć kijete, kašite, grebanje u grlu, suze, oči, nos, curi. I sad bi to neko rekao, pa to je samo neka obična alergija. Ali divno ste primetili. Prvo što to pokreće mehanizme upotrebe kortikosteroida. Najgora stvar koja može jednom organizmu se desi je upotreba kortikosteroida. Druga stvar, i to su stvari sa kojima mi, o koje zavise od nas. Ja ne kažem da mi možemo baš svaku biljku da uništimo. Ali znate, u Mađarskoj je akcija koja traje mjesec i pol dana. Oni su toliko daleko išli da su čak i materijalno nagrađivali ljude koji su učestvovali u tome. Ovdje je bila akcija od jedno par sati, kao što mi sve u životu radimo. Pokupi se par ljudi, nešto pokrene, pokosi se neki snop te Ambrozije i više i stane se na tome. Ja se prosto ne želim za sebe, izguraću ja to, imam toliko godina koliko imam, ali meni je stvarno žao te dece i mladih ljudi koji prvo što je njihov imunni sistem mnogo ranjiviji u odnosu na moj, što je kod njih upotreba kortikosteroida. Ja bih volio da jednu emisiju posvetiš bukvalno Ambroziju, dovedemo alergologa koji će o tome stručno da priča. Jer to je gorući problem, toliko gorući, a znate, dešava se da, u okruženju da umiru ljudi od Ambrozije. Znači, ljudi koji imaju načeti imunni sistem od Ambrozije mogu da umru. I to ljudima treba da bude toliko alarmantno da se uhvate u koštac s tim da je uništavanje Ambrozije jedno od najgorućih pitanja u ovoj zemlji. Jer da vam kažem nešto, mi možda je opet to smešno, ne možemo možda sad se popnemo na mjesec ili da odemo na Kubu, ali možemo da uništimo većinu te Ambrozije koje nama raste uz pruge, uz puteve, uz ogradu sajma. Ja je primećujem svaki dan kad idem ili kad dolazim ovdje. Znate, to su, pa okrenite, otvorite svaki prozor, vi ćete vidjeti bukvalno na svakom slobodnom parčetu zemlje te Ambrozije. To je nešto što treba da bude kao uništavanje komaraca. Jel? Ta Ambrozija, plašim se da dobije toliko maha i nisam siguran da smo svjesni opasnosti koje ona nosi. Sad ja naravno mislio sam, imao sam opet tu ideju da prođemo kroz sva rečešća. Da, dotičemo se svega od Ambrozije do... Ajmo mi sada na vremensku prognozu, brzo pa se vraćamo u studiju. U
Srbiji u sredu ujutru u dolinama i kotlinama sveže i maglovito. Tokom dana biće pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. U Vojvodini na zapadu i jugozapadu Srbije biće promenljivo oblačno ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura od 10 do 18, maksimalna dnevna od 26 do 30 stepeni. U Beogradu u sredu pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz oblačnost. Vetar prepodne slab, jugoistočni, posle podne severozapadni. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 30 stepeni. U četvrtak i petak pretežno sunčano, veoma toplo, maksimalna temperatura kretiće se uglavnom od 29 do 31 stepen. Za vikend promenljivo oblačno i svežije sa kišom i sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura u nedelju u osetnijem padu. Očekivane biometeorološke prilike će pozitivno uticati na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Preporučuje se umerena fizička aktivnost zbog termičkih uslova znatno iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Ja bih sad volio na kraju za ovih par minuta koliko nam je preostalo da nekako podelimo zaduženje. Doktore, hajde da mladi parovi, da ih animiramo da oni ipak prave decu. Bez obzira što će neko reći pa nemamo uslova ili nemamo sobstveni stan ili nemamo dovoljno para, možda nismo baš zaposleni u ovom trenutku, jurcamo posao, nije to sad, možda kasnije. Da. Hajde da mi apelujemo, da mi podelimo posao na sljedeći način, da mi ovo što možemo da radimo maksimalno predano, a to je da ukazujemo na tu vrstu problema, da posećujemo određene sredine, da anketiramo ljude, da vidimo gde leže ti problemi, na licu mesta da čujemo autentična svedočenja, da bismo onda to javno rekli i da bismo animirali one koji mogu da utiču da se ta situacija popravi. Ali hajde da svako radi svoj deo posla. Prvi deo posla, vama se obraće mladi parovi ili oni koji su pred takvom odlukom, prionite na posao, ugasite uveče televiziju, prošetajte se malo. Jeste da ide jesen, ali ta jesen može da bude romantična. Pa, često me pitaju šta je najveći uzrok toga da nas ima sve manje. Jeste da ta ekonomska situacija, nezaposlenost mladih, jeste da i to malo što nas ima sve više se iseljava iz ove zemlje. Jedan od ogromnih i velikih razloga je neplodnost, jer ne smemo da zaboravimo da na 100 parova, recimo u Americi, tek svaki sedmi i osmi par ima potrebu za veštačkom oplodnjom, za lečenje steriliteta. I to opet nešto govori da dok je kod nas ta brojka mnogo veća. Znači, na svaki četiri, peti par već ima potrebu da i kad hoće ne može da se ostvari kao otac. E, a da se sve to ne bi desilo, jer činjenica je da sve više, ne kažem mladih, nego parova koji zađu u neke godine. Jer da vam kažem, svakom godinom iznad, mi to negde onako statistički kažemo, iznad 30. godine vaše šanse se umanjuju. Zato apel podržavam u potpunosti. Jer znate, neke stvari mogu da se dese samo kada im je vreme. Divna je žena rekla ono što je prvo, dođe prvo. Ja vas tu zapisao. Najvažnija... Kaže, Englezi kažu prvo dolazi prvo. Prvo, znate, ja ne znam ništa važnije od toga ostvariti se kao otac, kao majka, jer to je nekako najvažnija uloga. Sve uloge mi kasnije i možemo i da dobijemo, pa i da izgubimo u životu, ali ovo što nam je nekako po prirodi stvari, a to žene nekako, čini mi se, zaboravljaju. One su stvorene, predodređene, prosto postoje da bi se ostvarile kao majke. To je najlepša uloga koju one imaju. Često, ja to slikovito kažem, tek kad se ostvore kao majke, potvrđuju ovo o čemu ja i ti pričam. I onda kažu da smo bili u pravu. Neretko one koje počinju karijeru, koje imaju neke finansijske probleme, ne kažem da to nije bitno, misle da je najveći problem to, zadržati posao, finansijski se osigurati. Jeste to bitno, ali verujte mi, kada se ostvarite kao roditelj, kao majka posebno, to je dimenzija koja se ni sa čim drugim ne meri. I vas, bake i deke, buduće i sadašnje, molim, budite bake i deke. Ja. Gledajte malo da pomognete svojim
sinovima i čerkama i svojim unučićima i budite taj baka servis. Budite, to je najveći valjda sreće na ovom svetu koja može da mnogo, u mnogome reši sve te neke probleme kojih imamo. Doktore, hvala puno. Zadovoljstvo. Uvek jedno čekam da nastavimo druženje. Mali zvornik, stižemo.